13 polaznika originalne muzičke škole Staropazovačkog poltonog ansambla Dukat je učilo kompozicije za koreografije ansambla dečjeg uzrasta. Svirali su pod nadzorom instruktorke Sabine Vranješ. Zahvaljujući profesorki, ja sam sebe obogatila i svoj društveni život sa folklorom, sa harmonikom. Ja sad imam nižu muzičku, zahvaljujući profesorki Veri Srbinović, ali folklor me dalje usmerio u daljem životu. I verujte mi da kad deca imaju sluha i kad imaju talenta i volju, sve mogu da nauče. Dobar glas se daleko čuje, a danas su sa rasadnika Vrest mogli da se čuju zvuci harmonike, gitare i frule. Svetlana Rudić, osnivač Dukata, kaže da ovako mladi muzičari uvežbavaju repertoar za folklor. Sve manje je dece koja hoće da sviraju u folklorima. Ne zato što to nije lepo, nego zato što je to najteži rad za jednog muzičara. Naročito za harmonikaša koji se u folkloru zove korepetitor, koji je potreban na svakoj probi i to je ono kreni, stani, ne valja, pa igrači se ljute, pa se ja ljutim, pa se svi nešto ljutimo. To je jedan veoma lep i veoma težak i veoma odgovoran posao. Besplatna škola postoji od februara. Iz ove škole niko neće izaći, a da ne nauči da svira. Niko neće dobiti nikakav sertifikat, nikakvu diplomu, ali će naučiti da svira, to ja garantujem. Ponovo će biti na rasadniku 17. augusta, a nedavno su svirali i na Stražilovu, kaže Slobodanka Radić. Ja mislim da je ovo njima onako baš prija i druženje i učenje ovo. Mislim da je drugačije od klasičnog učenja sviranja instrumenta. Sviđaju im se ljudi koji s njima rade. Mladi muzičari su iz Golubinaca, Vojke, Stare Pazove i Novih Karlovaca, a evo šta su nam rekli o omiljenom instrumentu. Išao sam na internet, slušao ljudi kako drugi je svirali, divio sam se, pa sam htio ja probam, pa kad sam vidio da mi ide od ruku, eto, krenuo sam malo na sviranje. Nekako je harmonika posebna i glavni su harmonikaši u orkestrima i mnogo je lepo svirati na harmonici i zato sam se odlučio da sviram na harmonici. Moj tata je isto svirao harmonik pa sam vidio od njega kako svira pa sam hteo ja da probam i evo sad sam zavoleo i sviram još. Svetlana Rudić reče da nije loše usmeravati decu u kolektiv koji postiže rezultate, a Dukat je igrao u Moskvi, Parizu, Izraelu, Južnoj Koreji. U vremenu kada sve manje novca ostane za letovanje, ovako angažovanje mladih za vreme raspusta na lepim i korisnim aktivnostima moraju primetiti i oni koji odlučuju o finansiranju amaterizma.